Aleksandra, dobroveče. E, dobroveče, Darko. Kako si, Aleksandra? Pa, bez veze. Bez veze? Da. Prespavala sam ceo dan. Onako. Nisam raspoložena. Mislim da se to i vidi. Pa i vidi se. Mislim, pitam te da bih čuo kako se osjećaš. Pretpostavljam da nisam ni slutila da ćeš ovaj dan provesti sama i da će se sinoćna tema koja se ticala tebe i Dejana rezultirati na onakav način, zapravo raskidom. Pa nisam verovala, zato što sam ja milion puta pre sinoćne emisije rekla da ja sumnjam u te stvari. Da ja sumnjam, da imam strah, da se plašim, što mislim da je prirodno, ali nisam verovala da će njegova reakcija biti onakva, mi nekih zadrugara. Ja te povredila njegova reakcija, ali si očekivala da će on biti onako isključiv, onako čvrst i žestok u svom stavu i u svom nekom principu da se skloniš od njega i bio onako možda malo i... Grublji, da. Grublji nego inače. Da. Pa naravno da me povredila jer smatram da to nije razlog da otaraš nekog od tebe i da mu kažeš da se skloni i da ti ne prilazi više nikada. I da se nekim završiš zbog toga što je rekao da sumnja. To je prirodno. Ja mislim u svakoj vezi, ako ti je bar malo stalo, sumnjaćeš u nešto. Mislim, još ove situacije... Dobro, to jeste jedna vrsta dokaza da ti je stalo i da emocija i te kako postoje. Da li je ta sumnja, kada je u pitanju njegov odnos sa Dalilom, odnosno njegova osjećanja potencijalna i dalje prema Dalili, da li se to intenziviralo kako je vreme prolazilo? Da li ti se ta sumnja pojačala i na osnovu čega? Kako prolazi vreme, ja njega sve više i više upoznajem i prosto mi smo konstantno zajedno. Ja, kad on pogleda, ja znam što pogleda negde i tako dalje. Čudno mi je to kada je ta tema, on nekako promeni facu. To je Mensur primetio. Da. Kaže da mu se lice izobliči, da mu se džigerica okrene i da vidi da tu nešto postoji dalje. I sve mogu da mu spomenem, sem toga. Kad mu to spomenem, on se tako iznervira. Ne znam da li si primetio, ali kad god mu neko spomene to da on možda nju i dalje voli, da je nemoguće za tako kratak vremenski period, da se on toliko ohladio, da ga ona ne interesuje, a do juče da je radio šta je radio, on skoči. Samo se upali na to kada mu to neko spomene. Naravno da ću ja posumnjati. A šta ti vidiš u njegovom pogledu? Kako mu se promeni gestikulacija, grimase? Ne znam, prosto nikada kada je ta tema ne može da pogleda u nju. Uvijek ovako stane nešto i gleda kao u sto, pa onda iskulira jednu, dva, tri puta, treći put, onda kaže nemojte meni da mešate u to. Točno vidim da ga uhvati tolika nervoza da je to neverovatno. Ja kada sam ravnodušna prema nekome, mene boli, možda mi spominje koliko god hoće. I da me mešaju i da ne znam šta. Ja znam šta ja osjećam. Promeni se, ne znam kako to da ti kažem, ali poznajem ga, nekako mu se promeni faca. Ne znam, ja ga poznajem pa vidim tu promenu na njemu. Možda to ljudi ne vide, ali ja vidim. Naravno da ću posumnjati. Shvatam ja i da je on prošao što je prošao i da mu je to bolna tema i sve to. Ali prosto ja mislim da je opravdano to da sumnjam. Da ne sumnjam, pa bi onda bilo da sam ravnodušna što ti kažeš. A zar te nije dokazao nekim drugim, na neke druge načine, da bi trebalo da budeš sigurna u njega? Naprimjer, ranije si mu zamirala to što ti nije transparentno pokazivao emocije za razliku od tebe koja si to činila. Promenio je i to. S druge strane, i sam ti je to i rekao sinoć, da se odrekao od svojih i prijatelja i zbog toga bio na stubu srama i osuđen od strane zadrugara i tako dalje i dela javnosti. Zarad tebe opet. Ali opet tebi to, čini se, nije dovoljno zato što vidiš ovo što te je tištilo od samog početka. Ja kažem, on je najpažljiviji dečko kog sam ja upoznala u životu. Prema meni se niko nikada nije tako ponašao kako se on ponašao prema meni i koliko mi je pažnju posvećivao. I bukvalno me načinio malom, kako da ti objasnim, devojčicom. Ja pored njega... On je to sam tako želao da se ja tako osjećam. Ja umem samo i da funkcionišem, ali on je sam to želao da budem takva. I sve to stoji. I on je meni pokazao stvarno više navrata da mu je stalo do mene. I ja ne mogu ja da kažem da on nije zaljubljen u mene, da on nema neku emociju prema meni.
ja vidim da on mene na neki način voli i da je zaljubljen i, mislim, videla sam i da mu je stalo, ali to nešto mene tišti, ja ne znam kako to da ti objasnim. Ja... Mnogo si sumnjičao i bila si od samih početaka i čini se da uvek tražiš da li podršku ili da te drugi zadrugari saslušaju i često znaš i njima da kažeš sa strane da se bojiš da ćeš ti biti izmanipulisana i povređena strana. Da. Ja sam to i rekla njemu. Da, baš sam mu, ja mislim, sinoć rekla, nešto mi se zezali za stolom i ja sam mu rekla, slušaj, ako si me folirao sve ovo i ako si ovo namerno uradio da bi, ne znam, sebe oprao zbog toga što si se pomirio sa njom onaj drugi put i da bi, eto, dokazao da možeš bez nje i tako dalje, prokšopio ću ti pakao. Sad, ne ja da ću njemu, ne znam šta, ali ono. Zato što bi me to jako povredilo. Tako da, da, imala sam taj strah, ali smatram da njemu nije dovoljno stalo do mene čim je on, zbog toga što sam ja rekla da sumnjam, mene ostavio. Onda sam, šta, svakog treba da ostavlja kad je neko ljubomoran, razumeš me? Da ti si osetila potrebu da danas porazgovaraš sa njim, da ti priđeš, da popričaš i zbog čega to nisi uradila? Zato što svaki put ja njemu prilazim, svaki put ja imam taj moleban kod njega za ljubav i svaki put se ja izvinjavam i svaki put i kad jesam i kad nisam kriva, ja pričam tako kao da sam ja kriva. Mi smo legli da spavamo i jutro dok su se Dalila i Filip svađali, mi smo se probudili i u jednom trenutku ja sam ovako uhvatila njega za ruku, ne znam, mislim da li je spavao, da li je on to osetio, nemam pojma. I onda sam samo sklonila. Zato što neću više ja da budem ta koja će ići za njim, koja će njemu govoriti izvini, hajde da pričamo, hajde ovo, hajde ono. A ko je kriv sad? Jel si ti kriva ili kriva on? Što je najcrnije od svega, svaki put ja mislim da sam kriva. A zašto sam kriva? Što sam rekla da sumnjam u nešto, da se plašim. Miće te napao sinoć. Da. To mi je isto jako povredilo, zato što ja Miću najviše poštujem ovde od svih ljudi i prosto smatrala sam ga prijateljem. Smatrala? Pa. Prijatelj, ono ne radi što je on meni sinoć uradio. Ne smatram da je trebao onako da odreaguje. Niti sam ja Dejana opsovala. Niti sam ja njemu uvredila familiju. Ja sam samo rekla da sumnjam, da se plašim. Da strahuješ, da strahujem, to osjećanje dominantno kod tebe. Da, prosto tako je. Zato što je neprirodno. A se onda opet ispostavlja da ti kada kažeš kako jeste kod tebe stanje i kada kažeš šta misliš i kako se osjećaš, da opet ne valja. I da opet to znači sad na drugu stranu, da ti treba da ćutiš, da ne komentarišeš, da se ne izjašnjavaš, nego da budeš... Biljka. Ja, evo, verovatno... Koliko ti je muka od toga? Pa, naravno da mi je muka od toga, zato je sinoć Milena mene postavila neko pitanje. Ja sam rekla da, tako se osjećam, da, to mi smeta, da, sumnjam u to, sve to stoji. I onda opet ne valja. On dođe meni i kaže, ne znam, kada je, kaže, naša tema, ti kaže, ustaneš i staneš kao upitnik i pričaš tako. Pa da, ja pričam tako da me ne bi ostavio kada ja pričam onako kako sam pričala. A sad shvataš možda da si grešila, da si od početaka vaših bila otvorenija, direktnija i transparentnija u iskazivanju svojih emocija, sumnji, strahova, problema i tako dalje, da biste to možda rešavali u hodu, da bi ti bila iskrenija, da ne bi nosila taj neki teret u grudima, već svo to nezadovoljstvo bi izbacivala, kako bih ti rekao, pravovremeno. A sada te je možda stiglo sve ono o čemu si ćutala i o čemu si meni ovde pričala nedeljama unazad. Da, Darko, ali da sam ja to tako pričala, ti znaš kad ja pričam otvoreno kako on reaguje. Kad ja pričam onako kako zaista mislim i kad kažem da, to. On... Šta je onda pametniji uopšte? Ja ne znam, ja sam sad u nekoj takvoj, mislim, bila sam, više nisam, ostavio me, ali bila sam u tako nekoj čudnoj situaciji da nisam znala da li da ćutim, da li da kažem. I onda, da bi sačuvala taj neki naš odnos, ja sam ćutila i govorila da, sve je super, da, sve je lepo, da, ovo, vodila sam računa kako se izražavam i šta pričam. Jel si se ti razočarala u njega kao osobu na neki način? Zato što si mi sad rekla da si ga tek sada u poslednje vreme upoznala na pravi način, zato što provodite vreme zajedno, razgovarate i tako dalje, i u nekim temama životnim i tako dalje. I čini se da si ti prepoznala da se vas dvoje suštinski u biti razlikujete. Ti si sama rekla da tebi nije jasno odakle njemu poriv da, kako si ti rekla i protumačila, na najgori mogući način udara
na ljude u raspravama i da ih dira tamo gde se ne dira. Kako je moguće da se ophodi na neke neprijatne načine prema slabijima od sebe i tako dalje? Da ti nije jasna ni ta njegova neka gramzivost kada je hrana u pitanju, kada su te... Znači, mnogo je to nekih sitnica koje čine svakog od nas, a kada se ovako sklope na jednom mestu, to onda ne bude baš neka lepa slika. U suštini, mi što se tiče nekih stvari, jesmo slični, zanimaju nas iste stvari. I mi možemo pričati u nedogled o svemu i svačemu. Imamo tu privlačnost i zavolela sam ga stvarno i stalo mi od njega. Ali kada smo se malo bolje upoznali, mi smo u suštini dosta različiti. Ja sam neko ko neće ići, neće grabiti, ne moram prva da stignem da pokupim svu hranu, ne znam, prva da odem da kupim, lupam pivo. Te stvari ne radim. Dok on mora prvi, on kod njega se zna u dva i ovo, u tri i ono, u četiri i ono, u pet i ono. Ja sam neko ko živi onako kako mu se živi u datom trenutku. Nisam isprogramirana. Deo meni kaže, sedi pravo, nemoj tako, ispravi se, namesti ovo lepo. Ja sam opuštena, ja sam drugačija. A on je nekako... Kako da ti objasnim? Tako nekako... Isprogramiran. Isprogramiran, da. Isprogramiran. Ne znam kako to da ti objasnim. I da, ja se stvarno začudim uvek. Dobro, nije da njega ovde hvale, pa da on, znaš, ustane pa ispije ljude. Diraju oni njega. Ali ne kako on zna da odgovori. On je mnogo brutalna osoba u tim svađama i raspravama. I u tim svađama manipuliše onako da bude kako njemu odgovara. Ja ne znam da postoji neko verbalno jači u kući od njega. To su stvari koje se meni ne dopadaju kod njega. Da ne znam, kad se svađao sa... Nije odrhtim i glas. Kad se svađao sa ovim bebicom, gde je on rekao njemu, ne znam, i za decu, i Miljani, i ne znam, kupaš usranu Miljanu, i ovo... Ta Miljana je bila tu za tebe u svakom trenutku. Kapiraš me? To su neke stvari koje se meni ne dopadaju kod njega. Ali on to nije pokazao prema meni nijednog trenutka. On prema meni je bio dobar... Pažljiv. Da, zanimljivo što si ti uočila te stvari koje ti se ne dopadaju, ne u njegovom odnosu i ophođenju prema tebi, nego prema drugim ljudima. I ti gledaš kako se on ponaša prema drugim ljudima i tebi se to ne dopada. I ti na osnovu toga si stvorila sada neku novu ili drugačiju sliku o njemu. Sliku o njemu, da. Pa da, ja sam to njemu i rekla. Mi kada smo se upoznali, on nije bio takav. Mi kada smo pričali dano-noćno dok smo provodili vreme zajedno, on nije bio takav. I kad se svađao, nije pričao onakve okrutne stvari, da dovede ljude do suza i tako dalje. To je nešto što se meni ne sviđa kod njega. Kažem opet, prema meni nije takav, to meni nikada nije uradio. Ali opet i sinoć je bio surov prema meni. I grizao se za jezik, ja sam videla u par trenutaka, ko zna šta bi meni sve rekao. Misliš? Pretpostavljam. Si tužna? Da. Pa jesam. Ja sam isto neko ko su dalji od svih radi našeg odnosa, jer prosto, eto, funkcionalisali smo tako zajedno, bili smo zajedno 24 sata. Ja sam se udaljela od svih. Ja, znaš, ima tu drugare, ima on tu i Dina, i Mateju, i Miću, i ne znam, priča on tu sa svima i sve. Znaš, ja sam neko ko je ostao sam sada. Je ti to bila greška? Možda da. Previše sam sebe... To je greška. To sam baš pričala sinu sa Anđelom. Ja sam nekako stavila da on bude ispred mene, a da ja budem iza njega. To je greška u svakom odnosu. Ja mislim da uvek prvo treba sebe da gledaš, kako tebi odgovara, može, ne može, ćao, doviđenja, a ne da gledaš... Ali on to je tako postavio stvari kada je on u pitanju. Ali on to uradio? Da je sebi samo na prvom mestu i ako ti se ne prilagodiš njemu, ako ti ja takav ne odgovaram, ćao, zdravo, vidimo se. Pa nekako, on je dosta ranije sebe stavljao na drugo mesto u tom odnosu u kom je bio i prosto mislim da je sada želeo da on bude taj koji je na prvom mestu. Nije on to meni nikada govorio, ali prosto tako je išlo. Tako se odvijao odnos, a ja sam gledala u njega kao u Boga. Ja nikog nisam primećivala oko sebe i tu sam nekako zapostavila. Dan, s druge strane, kaže da tebe ohrabre u toj tvojoj nameri da sve to kažeš, komentari drugih za drugara, koji sada navodno ničim izazvani staju na tvoju stranu u raspravi sa njim, a da opet to za cilj ima da se udari na njega i da se on napadne. Pa on verovatno misli na Mensura, pošto je Mensur sinoć ustao i komentarisao. Ti je čudan bio Mensurov stav?
Pa dobro, da. Mensur... Ili iznenađujuć, ne čudan. Mensur je to iskoristio, ovaj, naravno, zato što je on u konfliktu sa Dejanom i naravno da je iskoristio to da bi rekao, ne znam, kako su stvari i tako dalje. Ovaj, shvatam ja da je mnogima drago što se sve to izdešavalo sada i ono, znaš. Ali ne vidim ja da je bilo ko tu stao na moju stranu. Niti ko tu dolazi i ohrabruje mene, niti bilo šta. Više je neko stao na njegovu stranu nego na moju. Jer generalno ljudi u kući imaju takav odnos prema njemu zbog cele situacije gde je on bio žrtva tog odnosa i tako dalje i tako dalje. Oni nekako smatraju da je on neka bitna karika ovde i da je to neki, kako da, a to stvarno tako razmišljaju za drugari. Da je on favorit i onda svi idu nekako, šta on kaže, aha, tako je. A niko nekako ne gleda da sasluša mene šta sam ja rekla. Ono, kao, ma koga boli uvuka, ono što. To je ono što mene nervira tu. Ali, mislim, meni ne treba, Darko, ja sam neko ko može da funkcioniše sam i sa 40-50 ljudi da ne komunicira i tako dalje, nemam ja problem s tim. Ove, nego, eto, samo mi bude krivo, na primjer, zbog Miće, a pogotovo zbog Dejana. Ono što mi povredilo najviše jeste što su i Dejan i Miće rekli da ja igram reality. U čemu igram reality? Što sam rekla da sumnjam u nešto. Znači, ti kao moj dečko, koji sa mnom provodi tu 2 meseca konstantno i za kim sam uvek trčala i kad me ostavljao, svaki put ja prilazila i sve, i dodvoravala mu se, i korigovala svoje ponašanje, i svoje oblačenje, i bila kulturnija, i tako dalje, i tako dalje. Ove. I nisam nekada odgovarala nekome kad me isprovocira direktno ili indirektno, baš zbog njega. Jer mi on kaže, ćuti ovako, znaš. I ti kažeš meni da ja igram reality, što sam rekla da ja sumnjam u nešto. To je ono što mi povredilo, znači da on misli da sam ja bila neiskrena s njim u tom odnosu, čim on kaže da ja igram reality s njim. Pomenula si malo pre i lepog Miću, kako smo došli do toga da je Mića koji je bio tvoj drug, tvoj savjetnik, pa zvali su ga za drugari, odnosno i Dejan je rekao evo ti ga tvoj tatko, idi kod tatka da se savjetuješ. Kako smo došli do toga da je sad on postao, da tako kažem, njegov tatko? Da je promenio tabor, tim. Da. A da tebe je napadne juče? Da, pa ne znam iskreno, ovaj, nisam se ja sa Mićom nikad nešto savjetovala. Ja 2-3 rečenice progovorim s njim kad imam neki problem i to je uradim po svom uvek. Ovaj, pa ne znam, nemam pojma. Ovaj. Dejan je neko ko je postao blizak, mislim blizak, ko je počeo da sluša Miću, ko je počeo da provodi vreme u pubu, ko... Ja kada sam, na primjer, ušla u vezu sa Dejanom, on je mene stalno zazvala, ja ti više sa tatom, ajde idi tamo, nek ti puni glavu lepi Mića, svaki put održava da sedneš kod Mića kad se posvađamo i tako dalje, tako dalje. Da bi oni sad bili prijatelji i mene šutnuli, znaš, svega toga. Ove, tako da, nemam pojma kako je došlo do toga. Verovatno kad je ušla ta, kad je počela ta rasprava između Đedovića i Dejana, tu se on nekako priklonio Mići, jer mora nekome ili Mići ili Đedoviću. To je tako, tako ljudi funkcionišu. Znači dve struje. Da. I ovaj, prosto, eto, sad je on tu Mićin sin, kako ga nazivaju. Mićin sin? Da. Uh-huh. Zanimljivo. Hajde malo da komentarišemo i druge za drugare. Pre toga, svakako ću te pitati koji su ti planovi kada je Dejan u pitanju. Šta ćeš